Mi ćemo pričati u ovom delu, kada u stvari komentarišemo neke od naslova iz novina i sa naslovnih strana, pričat ćemo o novom planu za status srpskih opština na Kosovu i Metohiji. Miroslav Lajčak i Gabriel Escobar danas su u Prištini. Šta podrazumeva model istočne Belgije koji se pominje? Da li je prihvatljiv za obe strane i može li da dovede do nastavka dijaloga i do normalizacije odnosa Beograda i Prištine? I to je samo jedna od tema o kojoj ćemo razgovarati u ovom delu moje emisije sa Ljiljanom Smajlović, ona je kolumnistkinja Nedeljnika, i Milanom Antonijevićem, on je advokat. Dobrodošli. Hvala. Hvala vam što ste... Se narukujemo. Da, pa ja više da vam kažem nešto. Ja se... Kako idu ti naleti korone i ovi talasi, tako se malo rukujemo, malo se ne rukujemo, ali sve u svemu izgleda da se vraćamo mi u normalne tokove i normalan način života. Čim nam dolaze i američki i evropski predstavnik ovde u Srbiju, dolaze i u Beograd i u Prištinu. Prvi put u novijoj istoriji imamo te specijalne izaslanike obe velike sile. Šta mislite, zašto? Kako vi to čitate? Prosto mislim da se malo ubrzava ta priča da bi se nešto ovde radilo u regionu, da ne bi se samo izricale sankcije, nego da bi izgledalo da međunarodna zajednica se trudi da stvari reši, popravi itd. Vi? Šta mislite? Slažem se. Mislim da je vreme, da je dosta vremena prošlo u nekom odmaranju od ove teme i u Beogradu, a mnogo više u Prištini. Mislim da je dobar trenutak da se 22. godina započne ovako intenzivno. Biće izmena naravno i u Beogradu. Dolazi novi ambasador, tako da verujem da je to sve negde uz izmene u američkoj administraciji dovoljan razlog da se ponovo vratimo na ovu temu. Ne zaboraviti i Brisel i nedavne poruke i Borelja, koje ste i vi pominjali, a koje, verujem, i vaši gledalci znaju. Ono što je, recimo, interesantno jeste da u stvari iz Prištine stiže ti natpisi da je možda reč i da ćemo imati kao probni balon model istočne Belgije. I na naslovnoj strani Politike se isto pominje to da li je moguć neki novi model za zajednicu srpskih opština, ali samo da objasnimo šta znači ovaj model istočne Belgije. U velikoj meri kažu da prebacuju se političke nadležnosti na neke druge sektore, kao što su recimo obrazovni sistem, pravosudni sistem, bezbednost. Tamošnja generalna direkcija je uglavnom nadležna za poslove kulture, obrazovanja, stručnog osposobljavanja, zapošljavanja, porodične zaštite, kao i za nadzor nad lokalnim vlastima. Belgijski ustav uključuje stvaranje jezičkih zona. A u našem slučaju bi to bilo šta? E pa to bi mene zanimalo. Ja sam živjela u Briselu. Znate, ja sam bila dopisnik Sarajevskog oslobođenja iz Brisela. Oni su odlučili da svoje te etničke grupe nazivaju lingvističkim zajednicama. Te lingvističke zajednice, barem kad je lingvistika u pitanju, su stvarno potpuno ravnopravne. Pa bi već to bilo spektakularno da se nešto slično desi. Znate zašto? Svi državni službenici u Belgiji, gde god da dođete, znači svakde gde je država, svaki službenik mora da govori i flamanski, i valonski, odnosno francuski jezik. I sva deca uče, počinju da uče oba jezika u petom osnovne, čini mi se. U petom osnovne počinju da uče onaj drugi jezik u osnovnoj školi. E sad, da se razumemo, to ne znači da ne postoje... Ja sam išla na roditeljske sastanke u toj osnovnoj školi gde je moj sin išao u školu i to je bilo... Nije to bilo zadivljenje, to je na roditeljskim sastancima, pošto je to bila Valonska, Francuska oblast, deo Brisela, Volljuve, Saint-Lambert. E, tu je bilo onako, o flamanskom se govorilo s nekim prezirom. I to se onako malo učilo i to nije bilo bog zna šta. I onako svi su govorili, zamisli, sin gospođe Smajlović, najbolji đak iz flamanskog. I to im je isto bilo zabavno. Sad, naravno, mom sinu koji je već naučio francuski, bilo je lakše da uči drugi strani jezik. Ali je bila ta neka blago podsmevanje, evo, reda radi, radimo i to. Međutim, kad dođete u državnu ustanovu,
svi su govorili oba jezika i tu je stvarno postojalo jedna potpuna jednakost lingvističkih zajednica. Mislim da je tu, međutim, ja ne verujem da bismo mi to dobili na Kosovu, ali ja više se plašim da se koristi ta istočna Belgija da bi se uvelo, nisu ovo etničke razlike, već lingvističke. Opet izjednačavanje jezika bi bilo nešto. Dobro, ali da krenemo od onog inicijalnog, o čemu smo uvijek pričali, a to je da kad Evropa i Amerika dolaze zajedno, oni dolaze da bi se postavili neki uslovi, ne da bi se rešavali problemi koji se razvlače u poslednje vreme, u poslednjih nekoliko godina. I ako gledamo iz tog ugla da će nešto da uslovljavaju i jedne i druge, i Beograd i Prištinu, šta bi to uslovljavanje moglo da podrazumeva na samom početku ovih razgovora? Već je to neka kao šargarepica Beogradu, sad se kao borimo za zajednicu srpskih opština. Međutim, u istom dahu Lajčak kaže, ali niko ne želi da to bude Republika Srpska, jer da se ne lažemo, Albanci se najviše plaše Republike Srpske. Oni su, što je na neki način kompliment, ja mislim, Republici Srpskoj, koja je sasvim, naravno, nešto drugo, ali znači tu je poruka, to je poruka Srbima, je poruka sad ćemo malo da ublažimo tu zajednicu srpskih opština. Albancima je poruka ovo, neće to biti Republika Srpska, nemojte da se plašite da će oni moći da blokiraju ključne poteze. Ja ponovo moram da kažem, ja ne vidim da je na pomolu neki veliki napad. Sad ćemo da vam zavrne ruku. Da, oni ne dolaze da rešavaju srpske probleme na Kosovu. Oni dolaze da pomognu da se Kosovo još kao suverena država etablira, ali istovremeno da bi postigli da Beograd pristane na neki korak, oni će da poprave ili da se trude da poprave i položaje srpske zajednice. To je tako poved. Moraju nešto da daju Beogradu. I kada se razmišlja o tome kako je funkcionisao taj dijalog kroz sve ove prethodne godine, onda evo imamo i u današnjem Blicu, kaže, od kad je Kurti postao premijer Kosova, praktično nema nikakvog napretka u pregovorima, a Kurti odbija da primeni ranije potpisane sporazume dve strane. Mogu se složim sa tim, naravno, naročito ovaj deo koji se tiče zajednice srpskih opština. On je nekako postao dnevno politička tema na Kosovu, u Prištini, nešto od čega se zaista u potpunosti beži. Tako da verujem da će i ova poseta koja će dati očigledno konkretne stvari na sto, ne samo model istočne Belgije, već možemo očekivati i neki vremenski okvir. Mislim da je to građanima koji žive na Kosovu najznačajnije da zaista znaju da će se sva energija i Srbije i Kosova uložiti u to da se dogovor postigne. Vi koristite Srbije i Kosova. Ne koristite Beograd i Prištinu. Vidite, sam zastao u trenutku. Tako da, to su sve neke... Pa naravno. Važno je, razlika je. Naravno, vi kad odete u Severnu Mitrovicu, vama prijatelji koji žive tamo govore o tome da idu, mislim, govore o Kosovu, tako da mislim da zaista njih treba slediti i vidjeti koji su interesi zajednice, srpske zajednice na Kosovu i kako to kroz ovaj proces može da se očuva. Podsjetiću vas, ovaj model je prilično eksperimentalan, ako mislimo i na ono što se dešava u istočnoj Belgiji. To je 2019. nastalo, znači novi jedan talas u kome se dosta suverenosti prenosi na građane. Znači u tom delu oni imaju mogućnost izjašnjavanja, nametanja nekih tema, zahteva od vlasti, da te teme stavljaju na sto, praćenje kako se sprovode i tako dalje. Postoje i neke nadležnosti koje su prilično odlaze dalje, kao što je veto na potpisivanje međunarodnih ugovora. To su sve stvari koje mogu biti na stolu i vidjet ćemo zaista koliko je i Evropa i Sjedinjene Američke Države spremna i da li je taj plan koji će biti pred... Mislim da dolaze sa nečim već napisanim, pa nude? Ja verujem. Ili se razgovara, ili su već dovoljno razgovarali? Znači, govorimo zaista o ozbiljnim administracijama koje ne dolaze bez papira, koje ne dolaze bez ozbiljnih priprema, razmatranja, šta su granice koje bi bilo ko mogao prihvatiti. Ovo mora biti sporazum. Mislim da je to i takođe nešto što
što je svima jasno da mora postojati taj kompromis i negde udaljavanje od stavova koje je u ovom trenutku Priština zauzela da zajednica srpskih opština neće biti. I mislim da je to dobar početni neki... I koliko je ta tema Kosova, koja je opet, da se vratimo 10 godina unazad, bila najvažnija tema u predizbornoj kampanji, koliko je danas važna i koliko će sva ova istraživanja biti... Ako je sudeće po našim naslovnim stranama... Promenjeno u odnosu na stavu Kosova. Ako je sudeće po našim naslovnim stranama, svakodnevno uvek se nekako beži od različitih tema koje su najznačajnije. Verujem da sada i oko referenduma, videli smo koliko je u stvari glasanje tokom referenduma bilo značajno da li se ono sprovodi ili ne. I mislim da je ovo što se dešava nekako i najava toga da će Priština pokušati da spreči po prvi put, podsjetiću vas, glasanje na izborima parlamentarnim, što bi bio zaista nešto što ne treba uopšte stavljati na sto kao mogućnost. Verujem da će i to biti jedna od tema i ona poruka koja je ta čuvena kvinta, mislim da su i gledalci pre nekoliko nedelja naučili šta je to, znači najznačajnije zemlje, uključujući Evropsku uniju, Sjedinjene Američke Države, koje promovišu demokratiju, oni su zauzeli jasan stav i oko glasanja tokom referenduma na Kosovu. Rekli su da očekuju da to na drugačiji način bude rešeno nego što je u ovom trenutku bilo rešeno. I to je neka poruka koja se u stvari upućuje i za taj 3. april. Dobro, ali da li će našim političarima i političkim strankama... Njima uvek odgovara. Kosovo biti jedna od tema. Njima uvek odgovara. Nekako treba pitati građane koliko svaki put kada je Kosovo bilo na naslovnim stranama u Beogradu, koliko je njima bio život bolji ili gori u Mitrovici, u enklavama i nekim drugim gradovima na Kosovu. Mislim da je to najznačajnije, a bojim se da nije. Mislim da sa svakim tim, sa tom eskalacijom sukoba, najviše su osjećali oni koji žive svakodnevno, koji se bore i sa organizovanim kriminalom i sa brojnim nekim drugim nesigurnostima, strahom da će ROSU upasti ponovo i nekim drugim stvarima koje nikome ne prijaju, a na koje mi ne utičemo. Ali isto tako, baš me interesuje, znamo otprilike šta će biti okosnica i koje će biti poruke i onih koji su u vladajućoj koaliciji i onih koji su u opoziciji. To se sve može osetiti i naslutiti s obzirom, ne znamo, slogane, to ćemo videti. Ali može se iz ove medijske scene to naslutiti. I nekako se čini da nikome Kosovo nije fokus. Pa, vidite, ja se ne slažem sasvim sa tim što govorite vi, Milan. Pre svega, ne stavlja niko silom Kosovo na naslovne strane. Kosovo dođe na naslovne strane kad se nešto desi Srbima na Kosovo. I to je ona priča, i mi to imamo 20 godina, znači kad američka ambasada pozove ovog našeg glavnog istraživača javnog mnenja, Srđana Bogosavljevića, onda im on kaže Kosovo na peto po na redu vesti, ništa ne brinite, kad pitate Srbe, prvo radna mesta i tako dalje, Kosovo peto, a onda se nešto desi i onda je svima Kosovo odjednom postane prvo. I to nije zato što je neko pokvareno to smislio da gurne Kosovo u prvi plan, nego zato što je takva je priroda čoveka, dok ne slomi nogu, ne razmišlja o tome kako ima zdravu nogu. Dakle, to će zavisiti od događaja. Možda se gospodin Kurti potrudi da Kosovo bude tema. Ja ne kažem da je to njemu u interesu ili tako, ali postoje različiti način. Ali njemu u njegovoj predizbornoj kampanji, kad pominjete Kurtija, Srbija je bila centralna tema. Naravno da je. Naravno da je, zato što se on preporučivao svojim biračima kao neko koji ima tvrđu liniju prema Srbiji nego bilo ko od njegovih konkurenata. To je prirodno. Ovde će, znači, pa vi ste vidjeli da se, kakav je bio otpor u opozicionoj javnosti, što se uopšte nekoga pita kako gleda na Kosovo, jer to nije važno. To su stvari koje neko drugi rešava. To su, po meni, gluposti. Te stvari će se pojavljivati. To će novinari pitati, to će kandidati pitati jedni druge. Ja ne vidim ništa od toga prirodnije i mislim da priča o Kosovu nije pokvareni način da se građanima zamagle oči
da oni imaju važni stvari. Da ne vide ono što je važno, jel? Pa da. Kada pročitate ovo istraživanje i kada uopšte pogledate naslovne strane, nema baš mnogo naslovnih strana koje se sad tiču konkretno onoga što će se dešavati u predizbornoj kampanji, ali evo danas ima na naslovnoj strani iz njihovog ugla Zec i Prelević imaju bolji rejting, piše od Ponoša. Dakle, rezultati januarskog merenja javnog mnjenja o 6 mogućih predsjedničkih kandidata opozicije okupljene oko SSP, NS-a i DS-a. Dakle, profesor Miodrag Zec je prvi među ispitanicima iz Beograda, onda slede bivši guverner Narodne banke Srbije Šoškić, pa advokat Božo Prelević među ispitanicima sa završnom ocenom osnovnom školom. Najlošije se kotira Marinika Tepić, a najbolje Zec, Prelević i Miroslav Aleksić iz Nove stranke. Profesor Zec se, iz Narodne stranke, izvinite, profesor Zec se ubedljivo najbolje kotira među ispitanicima sa visokom stručnom spremom, slede Prelević i Šoškić. I za sada imamo već priče o nekako kompletiranjima lista za izbore. 4 kandidata za gradonačelnika Beograda imamo za sada. I šta je vama, je li vama realno da ćemo pričati o Vladeti Jankoviću kao o kandidatu u narednom periodu, s obzirom da vi ste vrlo dobro upoznati sa njegovom političkom karijerom? Pa, ja sam sinoć gledala Utisak nedelje i vidim da on kaže da još nije odlučio, ali sinoć je delovao kao da je ne samo odlučio, nego da je i siguran da može da pobedi ili da će da pobedi. Prema tome, to mi se čini kao gotova stvar. Dobro, a kako, s obzirom da dugo nismo pričali o njemu, mislim, više od 10 godina nije bio aktivan u tom političkom životu, po čemu ga pamtite najviše? Pa, ja sam vidjela, on je sinoć sebe nazvao konzervativnim nacionalistom, čini mi se. Osim ako to možda nije rekao Goran Marković, ali on nije prihvatio tu etiketu. I to je, naravno, to ne može se govoriti o Vladeti Jankoviću danas, da ne pominjamo da je to ono što je, da je to uloga koju je Vojislav Koštunica imao kao protivkandidat Miloševiću. Znači, potreban nam je tada bio konzervativni nacionalista, neko koga ljudi prepoznaju, tad je bilo i Kosovo važno i tako dalje. Sada vidim, ja sam pomislila kad se počelo govoriti o Vladeti da je to na neki način jedno zakašnjelo izvinjenje Vojislavu Koštunici, koji je ovde satanizovan skoro kao Aleksandar Vučić sada. Znate, kod nas kao da se neka mržnja valja ulicama, pa kad ode ona meta Milošević, na njegovo mesto dođe Koštunica, pa je Koštunica, toliko su mu se rugali što je legalista. Jer, znači, čovek koji je zaslužan za najveći građanski neki trijumf jedne cele generacije koja je bila protiv Miloševića, odmah posle izbora, on je, kad kažem zaslužan za trijumf, znači on je pobedio na izborima i mi smo imali tu jednu čistu pobedu nad Miloševićem. Čim je pobedio, krenula je priča kako on legalista, a to kad se vi zgražavate nad legalizmom, to je kao da ste vi došli na vlast revolucijom. Pa sad kažete, ma nemojte da te stare propise primenjujemo. Dakle, mislila sam u početku, ovo je neka vrsta pomirenja unutar celog opozicionog bloka. Onda se je ispostavilo da to nije uopšte to. Gledala sam kako Boris Tadić tvrdi da je Vladeta davao podršku crvenim beretkama u onom protestu. Što je stvarno se i meni čini veoma nefer. Sa druge strane, sinoć Vladeta Janković od svoj celom delovanju DSS-a i svemu što je govorio o DSS-u, on kaže, ma ja nisam bio tu, ja sam bio u Londonu, ne znam to o čemu pričate. Beretke, ubistvo Đinđića, ko se tome radovao. On se sigurno niti je podržavao proteste JSO, niti je se radovao, niti ja znam nekoga, sigurno Vojislav Koštunica nije taj koji se radovao ubistvu Đinđića. Znači, to su neke čudne stvari. Meni nije jasno kakav je, dakle, stav prema Vladeti i celoj njegovoj karijeri. Ali ono što sad vidim kod Vladete, to sam prilično zaprepašćena. On je jedan od onih ljudi koji govore ovo stalno.
dno dna, bagra, smrdi, stalno nešto smrdi, da se zlo otera. On se pojavljuje sada kao čovek koji kaže imamo dobro i zlo, mi smo dobro, oni su zlo, njih treba oterati. To gledanje na politiku kao borbu dobra i zla, to je nešto što je za mene zastrašujući odnos prema politici. U politici ljudi se bore za svoje interese, to nije pitanje dobra i zla. Svoje političke protivnike prikazivati kao zlo, pa to smo se zgražavali na svetskoj sceni. Pa to se radi kad hoćeš da uništiš protivnika, a ne da se dogovaraš, da deliš vlast, da smenjuješ vlast i tako dalje. To se radi. Znate ko je govorio osovina zla? Ko uopšte unosio? To je Bush pre nego što će da napadne Irak. Znači ti kad nekoga označiš kao zlo, ti hoćeš da kažeš ovo se mora uništiti i istrebiti. I meni je to potpuno strašno i ne znam zašto Vladeta Janković, čini se da je on to potpuno prihvatio i da on predstavlja to u današnjoj politici. Mi smo dobro, a oni su zlo, a zlo valjda jeli treba uništiti. I tu sam malo iznenađena u odnosu na ono što sam znala ranije o njegovoj političkoj karijeri. Ali ste ga ranije hvalili u medijskim nastupima i imali poštovanja? I dalje imam poštovanje prema njemu, ali ovo što sada radi, i pogotovo, i ne radi samo on, nego jedan dobar deo naše društvene, kulturne, intelektualne elite, to smatram pogubnim. To vitlanje mržnjom, to dobro i zlo, oterati. To što sam juče ljudi, ovom drugom ljudi smrde, on ne može da ide na događaj, on ne može da udiše isti vazduh. To su strašno ekstremni i ružni stavovi i to je nešto što me plaši, to uništava moju profesiju, a mislim da uništava i društvo. Prema tome, strahovito me brine taj ton, on sve više uzima maha, a kad to radi elita, to je gore nego kad to radi neko koga ne prepoznaju svi kao deo elite, etablirane. I to još kad se radi onim pristojnim, odmerenim tonom. Da, uvek sam veoma cenila Vladetu Jankovića i evo, ovo je jedino što imam da mu prigovorim. Šta vi imate da... Nisam znao da sam gost uopšte. Dobro, da kažem. Uzela banku, odbranila i neodbranjivo i sve moguće. Mene mnogo više zabrinjava, ako već govorimo... A šta je odbranila neodbranjivo? Za početak, ne znam zašto mi od ljudi koji nemaju prostor ni u jednom od medija govorimo za njih da su elita. Znači, elita su oni koji vladaju u ovom trenutku zemljom i oni kreiraju ove naslovne strane koje imamo svakog dana, napade na opozicione političare. I mislim da je to u stvari razlog zbog koga ljudi koji su inače pristojni počinju da reaguju na ovakav način. Ja razumem Gorana Markovića, on je čovjek umetnik, on se izražava u hiperbolama, znači njegovi filmovi, znate kakvi su, znači zanimljivi. I to je ne vidim bilo šta drugo u toj njegovoj izjavi sada negativno. Verovatno će se naći na nekoj naslovnoj strani nekog tabloida, kao što se više puta nalazio. I vi u takvom sistemu u kome zaista svaki put budete, vama se stavlja neka meta na čelo, ako se bavite politikom, videli ste šta se sada dešava predsjedničkom kandidatu Ponošu, znači neko izmišlja da je on Hrvat, ne znam, razne neke stvari. Znači, to su sve stvari koje... I pritom se uopšte... Vi se pričate o tabloidima, ali za istog tog Ponoša... Pričamo o javnom mnjenju, znači koje se... Da, pričali i Boris Tadić. Mislite da je relevantno... Ajde ovako da vas pitam. Mislite da je relevantno kada o Ponošu pričate... Pričam si medijima, nemojte da sada... Ali baš mi... Ovo mi je interesantno. Da li mislite da je relevantno kada o Ponošu pričaju Boris Tadić i Dragan Šutanovac? Ili je relevantno da li se našao na naslovnoj strani nekog tabloida da ima i hrvatski pasoš? Meni jedino što zanima to je da čovek koji je kandidat za predsjednika pojasni u medijima sa javnom frekvencijom šta je njegov program i šta želi. Znači, mislim, u ovom trenutku to se ne radi. Mi sada vidimo jednu kampanju negativnu. Kad god bilo ko kaže sa bilo koje strane, to će biti na naslovnim stranama. Znači, ako to kaže Boris Tadić, naslovne strane, kaže Dragan Šutanovac, naslovne strane. Znači, to je problem koji mi u ovom trenutku imamo, da vi zaista ne možete kao jedan slobodan čovjek da se bavite politikom na adekvatan način, a da ne budete na ovaj način
proglašeni izdajnikom, da ne budu stavljene sve moguće mete, sve što se 30 godina, nažalost, nekako promoviše kao negativno, pa je u ovoj zemlji gde vi imate, naravno, i hrvatsku manjinu, kada nekome stavite etiketu da je Hrvat, to je negativno. Zamislite kako je to društvo u kome smo došli do te tačke, znači prvo da neko tako nešto podmetne u biografiju, potom da od toga prave priče, da ljudi sada zaista u to veruju i da veruju da zbog toga ne treba da glasaju. A šta je vama važno? Šta je važno u celoj ovoj priči koju je Ljilja rekla? Zaista važno da se mediji okrenu prema konkretnim politikama. Mi ćemo se okrenuti možda ponovo i prema nekim incidentima na Kosovu i nekim drugim stvarima, ako time želimo da pobegnemo od nečega što se ovde dešava. A u svakom trenutku zanemaruju se život građana i ovde, i u Mitrovici, i u Zvečanu, i u gde god da ima. A kako se zanemaruju? Pa tako što vi o tim problemima ne govorite. Znači, što zaista se ne vraćamo svakodnevno na pitanja. Mi smo se nekoliko, desetak dana smo se bavili pravosuđem. Pravosuđe više nema ovde. Znači, kako izgleda? Tim referendumom se samo u jednoj tačci nešto promenilo na bolje. I vi, ako nemate pažnju medija ka pravosuđu, nemate više nigde, vi ćete imati izuzetno negativnu situaciju da će sve ovo što je za okruživanjem da učinjeno, da će to da nekako da se istopi. Što mislite da bi trebalo da se izvrši medijski pritisak? Ne samo medijski, znači već vi da zaista razgovarate sa sudijama. Znači, zbog čega sudije ne bi bile vest mnogo veća od bilo koga ko se danas našao na naslovnoj strani. Znači, to su ljudi koji su obrazovaniji, koji su u sistemu, koji se bave problemima građana, rešavaju da li ste vi u pravu ili niste. I zaista imaju mnogo više legitimiteta nego većina ljudi koji se danas nalaze na naslovnim stranama. I ja bih njih više voleo da vidim kao nekoga ko pojašnjava kako se bore sa problemima građana, kako im pomažu, kako je ta treća grana vlasti bila skrajnuta 30 godina i zašto, kako iz toga da izađemo i da dođemo konačno do te podele vlasti, da se političke stranke malo povuku, da nas ostave na miru da živimo bez tih pritisaka, bez neke euforije i te mržnje koje se svakodnevno seje. Znači, vi sada ne mogu govoriti o mržnji koja je, ne znam, u jednom listu na sedmoj strani napisana i porediti to sa nečim što je na svim naslovnim stranama. Znači, to su stvari koje su neuporedive. Aj, sada mi recite gde je na sedmoj, gde je na svim neuporedive. Pa mislim, danas je svaka tamo reč se meri na filigranskom vagom. Znači, svega onoga što se tamo izriče, a naslovne strane koje zaista mogu nekoga navesti da vas povredi i da, ako ste opozicioni političar, ne zavidim ni Vladeti Jankoviću, ne zavidim ni Zdravku Ponošu, što su u stvari uskočili u nešto što ih može na ovaj način izložiti pritisku. Nisu to morali da urade, čini mi se, ni jedan ni drugi iz svog života i onoga što su radili tokom života nisu morali na ovakav način da uđu u političku igru, pa su to ipak učinili. Što mislite da su učinili ovog puta? Pa ja se nadam da postoji neki idealizam. Bez obzira što se izuzetno ne slažem sa mnogim stavovima Vladete Jankovića, da postoji nešto što je iznad onoga što nas je vodilo. Ja se ne slažem sa politikom DSS-a na tom republičkom nivou i sve ovo o čemu ste govorili. Oni su propustili mnogo šansi da ovu zemlju poboljšaju. Znači, i u delu saradnje sa Evropskom unijom i nekim drugim stvarima, iako je bilo dobrih koraka, zaista su tu nekako previše oklevali i u tom delu reforme službe bezbednosti. Vladetu Jankovića kao nekoga koji je deo te politike ili kažete ne, nema on veze? Ne, on je juče to vrlo jasno rekao, a s druge strane, ovo je sad Novi Sad iza nas, ali mi govorimo o Beogradu, ne govorimo o politici koja će se ticati Haga, pregovora sa Kosovom i nečega, već govorimo zaista o jednom gradu koji mora funkcionisati na kvalitetan način, gde će se neko baviti i javnim nabavkama, da će se baviti brojim drugim problemima, izgradnje, ne na onaj način kao što je on juče govorio da šta je lepo, šta je ružno. Mislim da je to nije na gradonačelniku da procenjuje koja je zgrada lepa, koja nije, već da zaista imate tim koji se time bavi, da ne dopustite zaista uništavanje delova grada i da to bude nešto što je... Ili imate nešto da dodate, replicirate? Volela bi da sam čula šta sam odbranila, što je neodbranjivo, ali pretpostavljam da bi za to trebalo još više vremena Milenu, a da u stvari ništa konkretno ne bi citirao od onoga što sam ja rekla, pa
Neću da pravim od sebe slučaj. Kako ste počeli? Odbranila, neodbranjivo? Pre svega mislim na to što se DSS nije upustio u zaista temeljnu reformu, što je dopustio da službe bezbednosti na određen način ponovo nastave tamo gde su stale tokom Miloševićevog vremena i da još uvek na taj način funkcionišemo. To se vidi po političkom životu, po strankama koje se formiraju mnogo više u tim strukturama nego u nekim drugim. I to je sve, mislim, da je jedan začarani krug. A da li je to što vi, o čemu vi izlazimo, pričate, sistem vrednosti? Ne, to nije sistem vrednosti, to je zaista politika. Vizija kako vi želite da ova zemlja izgleda. Ako vi želite da ova zemlja izgleda tako, da vam političke stranke budu formirane u nekim službama bezbednosti, da se tamo sada neke prave procene, da se neke stvari... A to je svojstveno, koliko razumem sad o vašem izlaganju, DSS-u, ja? To je bilo svojstveno i Miloševićevom vremenu, to i sami znate. Jedan mladi autor sad radi film o onim prvim izborima predsjedničkim. Ja se nadam da će mi moći da vidimo kako su zaista izgledali predsjednički izbori prvi u Srbiji pre 30 godina. Da na taj način u stvari vi počnete da stvarate odgovornost ne samo u izvršnoj vlasti, već i u onima koji upravljaju službama bezbednosti. Zbog čega ne bi odlučili da imaju potpuno drugačiju viziju ove zemlje i da prestanu da na taj način zavaravaju svoje građane, da se bavimo konkretnim temama, ekonomskim, kako se ovdje živi i svim drugim. Jeste vi razumeli? Pa ne, sad ovo su te... Jer to je populizam? Vrednostne. Ne, to nije populizam. To je stvarno onako kliše i mi smo za lepe, dobre stvari. Možda bi jedino trebalo reći sinoć isto što me iznenadilo, to je onaj neki otvoreni, valjda zato što smo u tom društvu, pa smo svi zajedno, onaj neki otvoreni prezir prema plebsu, prema Marinkovoj bari, prema Borči. Dakle, nemojte stvarno. Znači, znate i sami, putovao sam po celoj Srbiji, zaista, i organizacije koje sam vodio... Znači, dozvolite da ja smijem da govorim o ljudima, čak i kad se vi ne slažete sa tim. I Vladeta Janković je zaista čovjek koji to može da... Znači, ono što sam juče videla je bio odnos u kom se s prezirom govori o... A time se, znate, kad vi zlom zovete neke političare, a za te političare glasaju stotine hiljada ljudi, vrlo ste blizu tome da se onda pomisli da vi u stvari prezirete, ove smatrate za zlo, a ljude koji glasaju za njih ne držite mnogo do njih. I onda objasnite da oni žive... Kako treba da se objasni? Ako kažete za vladajuću koaliciju da je zlo, šta to znači? Mislim da je potpuna prevarna namera kada vi govorite da u opoziciji postoji samo elita. Znači, za početak, to su ljudi koji imaju ozbiljne probleme, ekonomske, i koji zbog toga su nezadovoljni politikom koja se vodi i žele da glasaju. Tako da, uopšte ne treba praviti sad tu neku razliku i pravi se, nažalost, vrlo često. Ne, nisam vas to pitala. Pitala sam vas da li je u redu da se kaže za nekoga ko se nalazi na vlasti da je zlo. Zato što ste njegov politički neistomišljeni. Ako ima elemenata, da. Znači, pogotovo ako vam naslovne strane ovako izgledaju, ako vas neko naziva svakog dana izdajnikom, pa šta ćete vi raditi? Dobro, ali zato me interesuje da kažete šta je u redu, šta nije. Znači, ta polarizacija, prestanak polarizacije mora da počne od onih koji u ovom trenutku vladaju ovom zemljom. Znači, tek tada ćemo mi vidjeti... I dok to ne urade, okej je da se nazivaju bilo kako oni koji su vlasti. Ali ne treba sada i podmetati to da su, ne znam, neobrazovani, glasaju samo za vladajuću stranku i tako dalje. To su sve stvari koje za početak ne stoje, znači ni u jednom istraživanju se ne pojavljuju. Vi se obraćate kao političar, obraćate se svima, pritom elita se u ovom trenutku nalazi na vlasti. Znači, ne može elita da se nalazi negde drugde. Znači, te stoga i tako treba i gledati. Znači, svaka kritika elite treba bude kritika poteza onih koji u ovom trenutku upravljaju zemlju. Mislim, ne znam šta drugače. Dobro, nemojte da kritikujemo opoziciju. Šta god da oni kažu, opet je ovo gore i tako. Mislim, to je kraj razgovora. To je ovo ovome. Ako govorite ovome, onda ste grozni i podmećete. Ja sam spremao da kritikujem i opoziciju i vlast. Pa nisam primetila. Dobro znate kako izgleda. I da sam napadan od strane opozicije za neke stvari. Za većinu mojih stavova sam napadan od strane opozicije. Dobro, ali vi ste ovde napali mene. Da ja branim neodbranjivo, da ja podmećem. I da se ne bi govorilo o pravim problemima, ja sad našla da citiram što je rekao neki političar opozicioni. Pa zašto ne bi smjelo da se govori o tome što je rekao opozicioni? Pa vi ste sad rekli da je to samo prikrivanje stvarnih problema
u pravosuđu. Ima išta na ovim naslovnim stranama što želite da kritikujete? Sve je odvratno na naslovnim stranama. Što ne kažemo onda? Čemu, pa to ja to stalno govorim. Znači, to je, i u medijima koji život. Su... Ja sam provela život objašnjavajući šta je odvratno. Pod direktnom kontrolom. Dozvolite, Milane. Ja sam provela život objašnjavajući šta je odvratno na naslovnim stranama. I Kurira i raznih drugih novina. I nisam nikad zazirala od toga da kažem šta mislim o bilo čemu. I sad ja pričamo ko je kandidat za gradonačelnika, pričamo, znači, novost je to što je Vladeta kandidat. Ja iznesem jedno umereno i principijelno mišljenje. Kažem da poštujem čoveka, kažem da mi se ne sviđa što je ušao tu. Onda pomenete Marinkovu baru i neke stvari koje su njegovi izleti. Zašto ne bi smela da pomenem kad nas je to sve šokiralo? Pa nemojte, možda vama nije smetalo, ali verujte da ljudima to smeta. To, kad tako govorite, vi kažete, postoje ovi do kojih nam je stalo, a ovaj kičaricu spomenik dajte tamo do onih ljudi koji za bolje i ne znaju. Pa šta to, Milane, znači? Da čovjek, je li to znači, poštovanje? Mislim da ovdje stvarno treba prestati analizirati svaku pojedinačnu reč oni koji su, koji dobro, su ovdje. Dobro, vi meni zabranjujete znači, da analiziram. Ne, naravno. I pozivate me da me analiziram naravno, informe. Naravno, ali zamislite kad bi se mi bavili se analizom svake reči koja je izgovorena u vladajućoj stranci. Pa na što bi ova emisija ličila? Tačno. Znači, ja zaista, nego govorim zaista o ljudima koje cenim. Za mnogo stvari. Govorim o ljudima koje cenim i sa kojim sam smatrala da delim dobar deo nekih političkih vrednosti. I onda ste ih otpisali zbog dve reči? Nisam ja njih otpisala zbog dve reči, nego sam tačno objasnila. Kad počnete da ljudi zovete zlom, pa ovdje malo ko bi rekao da je UČK zlo i ne bi bilo ni fair, čak ni za ratnog neprijatelja reći da je zlo. Vi nekad to morate da radite u propagandi dok rat traje. Ali UČK je jedna organizacija koja je počinila ratne zločine, ali njihov narod njih smatra organizacijom koja im je dala državu. A pitajte građane za koga misle da su zlo. Znači oni za u ovom trenutku ako nećete da za opoziciju misle da su zlo. Ako nećete, znači te stoga, u redu i to je grozno, ali zašto vi meni ne dozvoljavate da ja nešto kažem i opominjete me stalno da vi želite da ja govorim o nečem drugom. Milane, pa je li to isto jedan pokušaj cenzure pod izgovorom evropskih viših vrednosti? Dozvolite, meni ne treba vaša dozvola da ja nešto kažem i ne treba mi vaša dozvola da ono što ja kažem, da ja tvrdim da je to isto borba za evropske vrednosti. Razumete? To da ne delimo ljude na zlo, da ih ne nazivamo zlom, odlično, da ne govorimo da se otera zlo, to je evropska vrednost. Potpisat ćemo zajedno pismo kada se bilo koji lider opozicije nazove zlom, a to se dešava svaki dan. Znači, iz toga, stvarno, ja ne znam kako... A pre toga nećete da ništa kažete za ove... Pa hajde, evo, hajde se složite sad ovde sa mnom, zajedno. Sad smo zajedno za istim stolom. Je li grozno kad se govori o čitavoj jednoj društvenoj grupaciji da su zlo koje treba otrati? Ali hajde da osudimo i neke druge stvari. Slažem se, hajde da osudimo... Mi smo sada osudili čoveka koji u jednoj rečenici dopustio sebi da kaže nešto. Čim budu rekli ovi ljudi su zlo i... Ali nije, ne moramo to da čekamo. Možemo da nađemo. Jesmo li osudili Anu Brnebić kad ljude zove fašistima i teroristima? I sam ja bila prva koja je to uradila na jednoj vrlo gledanoj televiziji. Dobro, možda se vi ne sjećate, ali ja se sjećam. Znači, dobro, ja sam, pa dobro, je li to tačno? Da nije bilo davno. I ja sam to radila i to stalno radim i o tome pišem, Milane. Znači, ja imam pravo da govorim šta mislim i o Ani Brnebić i o Vladeti i da istovremeno poštujem jedno i drugo, Milane. Jeste se složili oko toga? Znači, mene ono što zanima... Rekli ste niste pokazali, ja sam vas prekinula. Da, da, mislim, mene ovdje zanima, znači, vi sada imate zaista hajku 10 godina protiv određenih ljudi koja ne prestaje. Znači, vi imate najavu toga da su ljudi koji ne postoji krivični postupak koji se vodi u ovoj zemlji, koji to dokazuje i 10 godina se o tome priča. Ja mislim da svi misle da je Đilas kriminalac, pretpostavljam. Ne misle da je lopov, to je razlika. Nebitno. Među kriminalci i lopov. E, odlično. Samo bih ja voleo da postoje sudovi koji nešto u ovoj zemlji utvrđuju i da onda kažemo da li je to tačno ili ne. Znači, ako se 10 godina takva kampanja... A kako vi razmišljate? Znači, ja razmišljam... Ovo mi interesuje. Šta su radili mediji za vas koji ste advokat? Koga ista ta opozicija napada svakodnevno. Znači da sarađujem sa Vučićem i tako nekim stvarima. Znači ja sad to ne osjećam kao neki napad na mene lično, već jedna potpuna nemoć u kojoj vi ne znate zaista kako da reagujete jer se svakodnevno plasiraju neke stvari koje za početak ne postoje ni u istragama, ni u sudovima, ni nigde. Ja ne znam kako se građani ne pitaju kako je moguće da neko ko je na taj način oštetio ovu zemlju nije u zatvoru. Znači, nešto onda nije u redu. Ili ste napravili dogovor sa njim, pa neće biti u zatvoru. Onda bojim se da one koji su napravili dogovor treba pitati. I kako treba, znači, vaš savjet pravni je da ti isti građani
tog istog Dragana Đilasa kako posmatraju? Kao poštenog čoveka koji je žrtva ovog režima? Pa ne, ali važno je... Mene zanima pravosudna istina i stavljanje mete na čelo nekome bez te pravosudne istine, što se dešava svakodnevno već 10 godina. Znači, bilo ko od njih prolazi kroz tog toplog zeca i onda mu se meri svaka reč. Znači, Marinkova bara će se obiti o glavu gospodinu koji je zaista, znači, prvo je obrazovan i razume i narod i bio iz Demokratske stranke Srbije, znači, tada je i tekako dobro su oni razumeli šta je populizam, koristili su ga nakon 5. oktobra da bi dobili glasove. Znači, poigravali su se i sa... Da kažemo da je Goran Marković govorio o Marinkovoj bari. Ja se ljutim što Vladeta se nije usprotivio. Vladeta je to rekao. Da bi preselio spomenik u Marinkovu baru. Da, Marinkovu baru je Vladeta pomenuo. Tako da... Potpuno smo skrenuli, ali kažem, ovde zaista moramo biti prilično objektivni i nekako prestati na taj način da na naslovne strane stavljamo nečiju reč dok se tuđi životi urušavaju, a to građane zaista ne zanima. Njih zanima bolji život i ko im ga omogućava, a to nigde ne vidimo. Na ovim naslovnim stranama, ali bukvalno ne postoji ni jedna vest koja će vama promeniti. Pa kako ne vidite, pa vama vlast apsolutno to poručuje sa naslovnih stranama. Sa naslovnih strana, da je bolji život u Srbiji. Pa evo, da li mislite da je bolje što imamo otvaranje dela autoputa? Mene zanimaju cene u ovoj zemlji. Znači, inflacije i sve, pa 10 km, zanimljivo. Mislim, ići ću tim autoputem, ne znam koji će procenat naših građana ići. Mislim, meni je drago da stignem 5 minuta ranije zbog tih 10 km, ako su napravljeni. Tako da mislim da su to stvari... Ali nije i mnogo važno, jel? Koliko sad razumem vaš... Nije dobro da se gradi, super je, samo mislim sve mene zanima, znači kao što znate. Tako da... Nego mi delujete mi kao, dobro, dajte da vidimo važnije teme, tako mi deluje. Pa meni je zaista mnogo važnije, znači od autoputa koji povezuje jedan udaljeni kraj zemlje gde žive ljudi koji će ga koristiti, 10 km autoputa svaka čast, nek se završi, ali dajte da vidimo neke druge teme koje su... Kao, na primjer, šta, cene u Srbiji. Cene prehrambenih proizvoda, svega. Inflacija. To vas interesuje. Vas? I time završavamo? Ma dobro, stvarno to je. Mogu sad, ta inflacija me vuče na onu priču od Bajdena, američke inflacije i tako dalje. To je, sad bih ja mogla da kažem, Milano, pa vi bežite od tema pravih, ali sve što ljude interesuje, sve što ljudima bitno, neki političari to guraju. Nisam im ja kriva što im je juče lajtmotiv bio ovo je zlo koje treba oterati. A šta je danas vama zaista važno? Šta je najvažnije danas u Srbiji? Koje su to najvažnije poruke koje, da ste nekome politički savjetnik, kad bi vas pitao, vi biste rekli za mene je ovo važno, a mislim da je za građane ovo važno. Recimo, za Milana je važno pravosuđe. Za mene je stvarno važno su mediji. Ja, da sam nekom politički savjetnik, taj bi propao, jer ja sve što sam smatrala za najvažnije pokazalo se ne da nije važno, nego da kad to kršiš i gaziš tu slobodu medija, najbolje prolaziš. Prema tome, davno me je prošlo to. Ja sad razumem da ne treba ni jedan političar da me sluša, jer bi ga to odvelo u neku propast. Znači, meni su važni mediji. Ovim naslovnim stranama o kojim govori, to meni nije ni najmanje nebitno. To su važne stvari i one su povezane. Kad je prvo u medije ušao ovaj govor, pa sećate, ja sam se čudila što Svetislav Basara koristi klozetske metafore. I onako, ali to je tad bilo kao Basara je takav. A evo sada, niko iz klozeta ne izlazi. Svima su usta u klozetu. Samo se govori šta smrdi, šta je odvratno. Pa kako je moguće da se ne može pričati? Eto, to je meni bitno. Meni je bitno kako se govori u medijima, kako se ljudi izražavaju. Ja mislim da su to važne stvari. To mi možemo da vratimo, da ga resetujemo nekako? Ili je to otišlo... Ne, to se resetuju. Nisu to mediji krivi. To je ta atmosfera. To je ta mržnja, polarizacija. Ima je više u Americi nego što ima kod nas, odmah da kažem, da ne ispadne da se od ovo najgore mesto na svetu neka Marinkova bara, kako bi rekli ovi Evrope ili čovečanstva.
To je jedna bolest politička. Mene samo muči kada to rade ljudi s kojim sam ja do juče mislila da se u svemu slažem i ljudi koje prepoznajem kao prozapadne, proevropske. Ja sebe smatram, Milane, i prozapadnom i proevropskom. Vi se slobodno nasmejte sada ili se posle nasmejte na Twitteru, ali to su moja uverenja i zato to kritikujem i to mi je važno. To su ljudi koji su mi važni. Svašta je tu važno, ali pravosuđe je najznačajnije. Mnogi stvari koje mi ovdje vidimo na svim stranama ne bi mogle se dešavaju da ono funkcioniše. Bio bi potpuno drugačiji odnos i prema organizovanom kriminalu, ratnim zločinima i brojnim drugim stvarima koje su od značaja za vrednosti, da se ne bismo nazivali bilo kakvim pogrdnim imenima, već da bi razgovarali o činjenicama, o tome da li je neko osuđen, da li se vodi postupak ili ne. Ako se ne vodi postupak, zaista ga ne možete stavljati na naslovnu stranu na način na koji to radite. Mnogo vam hvala. Hvala. Mnogo vam hvala.